U posljednje vreme sve više primećujem da mnoge kreativne osobe stvaraju divne stvari, ali se porede sa drugima i svoje radove ne vide kao dovoljno vredne. Iz odbrane ili zbog straha od kritike često kažu: ma, to je samo hobi. Ja to radim samo za svoju dušu. A onda pogledaš njihov rad i vidiš čistu emociju, vreme, trud, lepotu i posvećenost. I shvatiš da problem nije u tome da rad nema vrednost. Ima i tekako. Već je problem u tome što još uvek nisu naučile da tu vrednost prepoznaju, izgovore jasno i pokažu drugima. Zato razvoj kreativne osobe ne počinje i ne završava sa tehnikom, već i tome da sebi kaže: ovo što radim i stvaram ima smisao. Ja otkidam od svoga srca i stvaram sa dušom. Moji radovi imaju vrednost i ja itekako imam pravo da to javno pokažem. Pošalji ovaj video kreativnoj osobi do koje ti je stalo i čije radove voliš.